Hoćete li polako od ovih starih, jer oni koji su... Hoće li praviti takmičarsku ekipu? Kroz šest meseci mi očekujemo da već imamo prvih 7-10 takmičara koji će početi da igraju takozvani crveni nivo. Aha. U tom 10-10 programu postoje tri nivoa, crveni, narandžasti i zeleni nivo. Igraju se sa različitim loptama, prema uzrastu mi se nadamo da ćemo u sve te tri kategorije imati takmičare. Pitao sam da ponovim, ove koji su ranije bili u klubu, hoćete im ponuditi da se vrate, eventualno da tražite još nekog trenera? Ovako, svako ko želi da tenis uspe u Pirotu, ima moj poziv da mi se javi, možemo o tome da razgovaramo, da vidimo ko šta misli, da sednemo, da pričamo, to uopšte nije problem. Zašto pitam, ima mnogo njih koji su trenirali, pa stali, razočarali se, otešli u druge klubove, jedvek dočekali drugi treneri. Tako je, pa Lazar i Uroš su pravi primjer toga. Eno ih u Nišu. Tako, ja sam s njima u kontaktu, čujemo se sigurno dva put ili tri put nedeljno i oni će se vratiti sigurno da igraju tenis u Pirotu. Ono što moram pitam, ti si mlad čovjek, iza tebe stoji i tvoj otac. Što se finansijskog dela tiče, to porodica Todorović obezbeđuje ili imate i sponzore? Mi imamo i sponzore, a trenutno neću da vam kažem koji su sponzori, odnosno dok ne napravimo taj portal sponzora, odnosno sve njih da okupimo, pošto trenutno imamo... Pul. Da. Trenutno imamo određene sponzore, ali to ćemo da objavimo zvanično na našem sajtu prvo.